Umetnica može biti zdrava. Biti zdrava. I ja već učin sa, ne znam koreografiju, ja ali znam da prilike ovako ne. Ja sanjam. Prika bolje zna. Prika je TikToker. Naš ritual. Aj, kaži vam što dešava. Javio nam se Bokan, prodaje svoj auto ili kupuje novi auto. Znači bahato, samo bahato. O, brate, znači čovjek je uletao u lovu. I sad, pošto prodaje svoj novi stari auto, prekinuće da kupi. Prekinuće da kupi, da. Ne, samo da vam kažem da je čovjek došao ovdje, bio je dužan 1000 eura, evo ga sad, posle 3 mjeseca kupuje novo auto, YouTube tako da... Da. Znači, samo budete youtuber, ja? Život, a? Ako niste znali kakav je život influencera, sad ćete vidjeti. Sa 3 mjeseca, kako se sve okreće. Idemo do Bokana, sada da vidimo u kakvom je stanju auto, on kaže da je dobro, ali idemo da mi verujemo Bokanu, ali idemo da proverimo. I da vidimo da napravimo neki shopping. Što da ne. Znači imamo vas dvojicu da pomognete Prkiju da li je to pravi izgled. A ipak smo svaki eksperti za kola. Ja pogotovo. Znači, za sad znam da je beli auto ima 4 gumi i 5 vrata. Tako da od mene dosta. Ajmo. 2 seconds later. Isto Boga za sedi u kolima. Čekajmo. Prkiju, da li ste uzbuđen? Jesam. To su moje prva kola. Jesu? Prva kola, da. Znači će biti baš zvanično moja. Ne ona mama tata kupili, znaš, pa ti kao voziš, nego baš moja kola. Ja moram da kažem, ja sam influencer u prvo Bokana, sad i Prkije. Svi kupuju auto kao moj. A kao džip ovo, ono, a? Da. Bokana, sad je to škripi nešto auto. Guten Tag. Čekaj. Dobar dan. Ovo skidamo 200 eura sad. Pa služaj kako... Sine, pa kad bila 100 kila, čovječe, pa ne to... Služaj. Ne škripi nikako, to je sve, to mi nisi rekao. Ti si rekao da je kao nov, brate, šta je ovo? Ispod Ajne Čekića, ja sam uzeo sad kad sam bio dole u Deutschland, u Nemačku, ja tamo radim sezonski posao i to je čovjek, otišao je u penziju, uzeo na kredit, znaš kako oni to ljudi rade, one, imaju plate, vidi ni vrata ne rade. Zaključan je, sine, pa nemoj. Nemoj da čačkaš, pokvarit ćeš nešto, da poslije ćeš možda plaćaš popravku. Mogu si ga oprati, barem vidi. Pa sad sam došao iz München. Ja inčulige bite i... Evo sad sam iz München, ovo što je na NS, to je preregistrovan ti, nemaš troškova, nemaš ništa, sine. O, pa koliko si platio carinjenje i to? To se, ja, ima ljude na granicu. Reci ste, imam pitanje. Ovo je off-road verzija? Ili mi se samo čini. Šta? Pa vidim da ima ovaj kao... Sine, možeš za igranku, možeš za plug, šta hoćeš, brad? Za sve, a? Za sve, vidi, kada središ ideš u svatove, znaš kako tu lepo može jedan buket da stane. Još ti ženi? Ti si mlad dečko, brate, sad... Pa ne, ovo je... Koje si godište, sine? 93. Pa ti si kao moj sin. Ište, razumeš, njemu sad evo kreću svemu se društvo ženi, udaju non stopu nekim svatovima, samo zove fater, čale, šalji pare, daj. Prki, brate, vidio ovaj Mišelin. Mišelin, pokuva 150 eur jedan guma Mišelin. Teo se ti kaže, to je... Zimski, vidio ovo. Molim te kameru, da snimiš kako ima ovu nogu ventilaciju za kočnice. Ovo je sigurno ovako, fabrički. Evo, sad da ti kažem, znači ovo je specijalna luks verzija, znači plastik je... Nema plastike. Kajne plastika. Znači, ovo ti je sve Holstein Fritz, goveče, nemačko, original. Sad ćeš malo da se ženiš, imat ćeš decu, ima child lock, znači Kleine Kinderlock. Vidi, ima Kinderlock. Sam rekao Kleine Kinderlock, pa ja vas ljudi moji, pa vi ste moji zemljaci, pa ja ne bi ovo, ne prodam ja ovo Švabi, ja prodajem vama, bre. Očuvano, nigde čukano. Ima čovjek dioktrio, ali znaš što ti nemački okričar, on kad ti napravi naočare, ti kao ono rođenče, vidim. Čekaj, dobro, nešto te pitam, brat. Kažite. Jesi ti počeš švercaš auto? Vidi, kako da ti objasnim, to mi je usput, ja tamo zaradim i onda kupim. I dotaraš vam. Doteram, to mi put, ne platim, a opet, znaš kako. I onda uzmeš na višu kartu avionsku, kad se vraćaš 2 mjeseca ranije, to ti džaba. Mogu ja da pitam nešto? Koji motor je u njemu barem? Samo pitaš. Po brate zanima, 2.0. Koji motor, koje godište? To mi je... Daj, tvori haubu da vidim, ajde. Zvori ga piše. A motor, pogledaj! Godište je sigurno neko 93. ili tako nešto. Aman, čoveče, 3 godine staro auto, brate, pa di... Boka nekako se ovdje otvara hauba. Pitaš je lijepo, hauba. Ajne, hauba. Opet. Anšlans. Otvorila se? Eno, već si pokvario. Ja? To je tako bilo. Gdje si izgubio, kad si pre izgubio ručkicu? Pa nije ni bilo ručkice.
Šta nije bila ručkice, ja sad bre čoveče, su mi na tehničkom otvarali, ja im otvarao bre, gledali šasi, broj šasije, broj motora, sve bre. Pa ajde otvori. Pa gde si izgubio ručku, nesrećo? Da ne kupiš i šta ću ja sad, kako ja sad ljudima da pokažem o to? To je Švaba sve mislio, vidiš ovo, to ti je karbonski uložak da ti ne klizi, noga malte ne se zalepi, jer pošto mi, za nas Balkan, nisu to, nije ta kvalitetna guma na džonu, i onda ovaj kineski... Ali moram da se izujem kada tu stavim nogu. Ne. To je za Brato, Evropsku ti otvori haubil, nećeš. Kukolario si, sine, pusti da dečko objasni kako se vozi pričaš. Ovo. Otvori haubu. Ovo ti je auto, nema šta da, pa veruj mi na reč, pa ja sad, nego ja našeg čovjeka prevario nikad, brat. Mi tebi verujemo, ali ipak da provimo, da nije Jugo motor ispod. A ne, ovdje je 1.6 benzin u stvari, razumiješ. Nemoj sad da ga upalim, čovječe, pa to prede kao mače, ne, misliš da si mlijeka sipao u njega kao malo mače, bre, prede. Bojde mi, koja ti cena za ovaj auto, što je danas koju cenu ovaj ti tražiš za ovo? 4.000 eura si me zamogljala. 4.000 eura! Ne, ja spremio 3.200, pa kao, ajde, možda se nešto prebijemo uz put. Sine, da se prebijamo, pa štaš mi ostavi dženu? Dete! Koje ali za godinu dana. Ajde mi testiramo jetpack, da tu može stane jedan čovjek unutra. Evo bicikli kako prebijanje. Ako prika stane, to. Vidi, pa ja sam ga uzao za... Ako ti staneš, vidi, može za 3.900. Razumem. Evo vidi, ja sam ga tamo platio 3.800. Evo da idem u minus, znači 3.900 pa... A šta još si ga mi... platio 3.800, ma nisi čoravi? Pusti, boka nešto zaradi, ajde. Ajde, zatvori ga ovdje da mi trgujemo, brate, više nemoj. Ajde. No! Stanem! Molim vas, otvorite! Znači, pošto... Viš li koliko je to dobro Švaba napravio? On ne čuje se. Ti klaustrofobično otvori! Ne čuje se stvarno, evo. Znaš šta, gledaj sad, kad upali auto, nema, može padur da te gleda u sreću. Gledaj sad ovo. Molim vas, open! Kako se kaže na nemačkom? Možeš reći na nemačkom. Kleine! Nema, otvori dur! Ništa ga ne čujem, možeš otimati ljude bez problema. Da, ali ima muziku, imaš, sine, ti si mlad dečko, ako ti ne uspe ovo sad, znaš kako su danas. Teška vremena. Sine, gledaj sad, staneš i kupiš devojčicu, znači idete na kaficu. Ćao devojčice. Čekaj, kao vrata. Idemo ja i ti sad, znači kao da ti, da te čika nauči, uvijek otvoriš, da mi vrata, razumeš, nemoj budeš seljačina da je čekaš u kolima, brat. Ja sad 10 kila devojčica. Otvoriš, da mi vrata, kažeš, izvoli. Hvala, bokane. Žene hoće da lupaju vratima, onda bolje da im ti otvaraš i zatvaraš. Ti razvali vrata, ne, one nemoj osjeća. Zato ti menjam kola, pošto nemam vrata. Sad gledaj, ti kad si seo, alo, izlazi napolje. Jungen. Odi. Ostoji otvoren. Ej! Moram da primetim da Bokan sluša Vlado Georgijeva. Da? Da, Vlado Georgijeva, Žena bez imena. Album star, stariji od mene, 2003. izdanje. Ovo je baš onako... Stvarno staro. Bokane, skidamo još 200 eura. Nemo dugme za gepek, brate. Pa kako je lepo japanac napravio, pogledaj šta je japanac. Nama gepek još uvijek otvoren. Na puce radi. Šta si ti neki japanac? Ti da znaš nešto o kolima, ti ne bi vozio japanca, sin. Čekaj, to se slažemo. Vozio bi golfa, brate. Da li istina da ti imaš ovdje Vladu Georgijeva, je 2003. izdanje? To ne znam šta je to. Dino Merlin. Nemoj pevat, molite. Vidi, sine, gledaj, ja više ne znam šta ti kažem. Sine, što se neče, što ti peva za ovo ja. Vidi, meni za 5 minuta dolazi ljudi da vide, brate, ozbiljni, razumeš, porodica. Ovo je auto za porodicu i za mladog čovjeka koji je sam. Znači, oni će sigurno kupiti auto, ako vi nećete, znači, eto, to je to. Vidi, imam dva savjetnika, šef je tu najglavniji, kako se kaže. Vi bolje, pazi se! On je financer. Za financije se obrati. Da nije mladog čovjeka, ja ne bi danas bio ovdje. Ovo slatko ne bi bilo na ovom stolu. Ja sam neki Kosmodisk. Ja sam kao Kosmodisk, to mi je sad srednje ime. Aleksandar Kosmodisk, Kesigi. Ja mislim sad ne, svo petoro treba da se montiramo u kola i da vidimo, i da to. Šta ja? Ti gasiš, di se gasiš? Ne. Na leđa, di se gasiš? Ja sam ugašen nedeljom. Danas je sreda. Pametan dečko je. Ajde Jungen, dođi. Kom, dođi. Jungen, alo. Ajde kom. Vidi, imaš fioku ispred, da ovo se ne povlači sad. Što je fioka? A, prava pomoći to. Za prva pomoći to, brate, sve ima i tu imaš Njemačko, to se prizna u cijeloj Evropsku, ne samo nekod nas. Pališ auto, možeš držiš kočnicu, zašto je to automat. Dobro. A vidi ovo sam ti pričao, gledaj sad ovo. Prc. Staviš naočare kad ti sedne devojče. Gde ćemo, dragam? Jel dobijam te naočare od kola? Dobiješ ove od kola. Pa korabar. Aj začepi, sine! Na čemu si? Ej! Nema gazi, gdje se te prota autoposti. Viš, original Deutsche. Da. Van 200.
Znači, držiš kočicu i onda ključ. I gledam, pali na pola zuba, tu nema. A, ljudi, na ključ mi pali. Pola zuba, brad. Znači, onda ovako. Imaš, znači, ovo ti je R, brikverc, N, ne, neutralna, nema brzina. Ili nebitan. Nebitan. I onda imaš D kao... Ovde sam, evo vidi, on ovde sam, on zna da treba da ide. Kako to? A kako to, brate moj? Sam ide. Kako to, brate, majka? Sam ide, sine, ti nemaš šta da razliš, to je samo da voziš. Gledaš, brate, lepo, vidi ovo kako sebe vidiš. Ovo je nemačko vozilo, ovo su inženjeri radili. I ulje ti ostavlja u kolima. Normalno, ne troši ulja, bože, sačuvaj, možda, možda pol litre nedeljno. 7 litra troši samo. Pa to kad ga ja gazim, to je 7 stepeni, sine, 0 C, brate. Aha, 7 stepeni. Temperatura, brate. On troši 4 u gradu, 3 na otvorenom. Ja, šta to pišti? Pa niste se, nismo se vezali, ajde, za potrebe. Vežite se majkom u poljubu. Prikazujete. Evo, zadnja klupa je ekstremno udobna, kao što možda više imaš dvoje krupnije ljudi nazad, brate. Bez uvrede, deco, malo ste mi ukranjeni, da tako kažem. Vidi, moj kolega je stao gepek, to mi je jako bitno, pošto moja žena ima kofer tako nešto veličine kao što je i on. Znači, to se teo ti kaže, ja gledaj, ništa ne škripi, ništa ne zvoni, nema. Nema, imaš airbag, možda ga uključiš, isključiš. Pa potpuno, znaš, ne bože. Ja, šta će ti na ovaj WC papir u gepeku, bra, šta ti reši ovom gepeku? Ja ne znam kako da vam objasnim. Ja vjerujem taj WC papir za ne daj bože. A, Deutsche Autobahn, to se vozi jako brzo. Aha. Jako brzo vozi ljudi, ja sam. Brate, uplašim se nekad, moram da stane na pumpu, tak stisne me dole, ja sam stariji čovjek. Evo vidi sad, sine, gledaj sad, ja se, znači, levu nogu nemaš. Stisneš kočicu, imaš to od dugmence, R. Da ne čuje se kad menja. Ne, R je za rikverce. Izađim iz retrovizora. Retarde. Šta kod ti? Ja ne znam, mama me uvredilo to što pljuje Japance. A, dobro. Ja sam baš, i tu kaže Japanac, znaš što nemam Japanca, da ima, brate. Iškam. I čak i bolje. U svakom slučaju, ovo, ja bih ponudio 3.500 i rekao, to je to. A realno, me cikir je pakora, bam, vredi 500 eur. Četiri keša? Vrati 500 eur. I tamo on to povratiš, razumeš? I da vidiš. Da, to je Lička veza zlata vredi, to sam čuo i ja. Lička veza. Zlata vredi, da. Ne znam šta to znači, ali reci. Kao Lička, pa ja sam ličanin polu. A, pa je. To ti kažem, to je sve u krvi. To je sve u krvi. Moram keo pitat. Vidite, posle kažeš gdje, kupio sam auto, Lička veza. E, ja ću mesto tebe da zacijemo da... Naglas. Gleda. E, ništa, vidi ovako, ja kao savjetnik, konsultant, odlučio sam da ti damo 3.500. Šta hoćeš? 3.500 bez ovog Teslinog. Čekaj, on je dečko ličanin. 100 euro zašto je ličanin, realno. A s Teslom ovo? Ja sam čuo Lička veza, zlato. Zlato. Vredna. Lička veza. Zlato vredno. Kako je zaboravio od gepeka da ovdje nije mi jasno, majke mi, znači... Ovo nije realno da ovako zaboraviš nešto, a ti ličanin. Znači, 3.5 kažeš onda, a? Evo, 3.5. Nemoj, 3.5. Samo zato što si moj. 3.850. Opa! Vadi pare, ono, ovo je... Kupuj odmah, nemoj. Mislim, ne sam da... Vidim, stvarno, dole ja ne mogu. Ne, to je. Ja dole ne mogu. Varme, prodamo pako rabani i to je to, brate. Pazi, možemo zaraditi, brate, njemu. Možemo za 3.800 prodamo. E, a idu iz zimske gume, to je letnje. Ovo su ti univerzal gume, brate, to je. Ajde, moj, to je to, da. To, brate moj. Rešili. Nek te u bravi kruži da ga voziš dugo, nemaš brige s ovim. Ja, kaži mi samo papire i to, kad ćemo to moći da rešimo. Sve unutra, sve rešeno, brate. Ajde da se mi... Sam se spremio parice. Pa ni, jel možemo to nešto preko računa ovo ili cash samo? Samo šušteća, ja, solarna plaćanja isključivo. Ja moram otići po pare. Viće se kao da ti prebacim, ne znam, da li te radi PayPal i to. Kakav pale? Vozi me na pale. Kakav pale? Ne idem ja na pale, ja sam tu u Vojvodini, ne idem ja na pale, znači. Ajde, moj si, ja ti verujem, doćiš ti meni sutra. Donosim ti pare. Ne možemo ga sad voziti. Nema si, ne pa. Pa daj, brate, to nećemo tu uzmuti, komuši, jesmo, ne, moj brate, ne bi mi tebe. Moj je on dečko, ali znam ja nas. Moj dečko, znam ti ja nas. Znam ja nas. Dođeš sutra, calenzi i... Ključeve i... Dobro, okej. Ajde, neka vas, hvala vam, drago mi da smo poslovali, baš si stručan dečko, svaka ti čast. Skini se bokane. Baš ste lepo procenili auto, tu nema šta. Aha. Za Jungen Kinder ja mogu gratis da ti dam jedan ovaki njemački lijepi dukse. Može, ako ima tako plavi jedan, bilo bi dobro. To je za Jungen gratis Kinder. I ovaj, tamo sutra pare donosim, ali ako možeš samo kvala operi, molim. Oće, bit će, naravno. Nema baš vremena, eto, čisto samo da žene ne i plakala odmah. Ma nemaš brige, pa. Nemaš brige, to je to.
Još ovakih dukseva možete naći na stubori.com.de. U Fiderze.